U subotu 12. maja održana je akcija Street Art, oslikavanje i uređenje zaštitnog zida pored reke Mlave u Petrovcu na Mlavi, na inicijativu i organizacije opštine Petrovac na Mlavi. Na predlog mnogih građana, gradski arhitekta Milan Popović je došao na ideju da da predlog meni pre svega, onda smo to predložili opštinskoj upravi Petrovac na Mlavi koja je sve to podržala. Oni su nam sredili sve moguće dozvole da to odradimo. Udarili smo zaštitnu podlogu na zidić i rešili smo da sredimo i da ulepšamo, da ulepšamo grad, da ne bude siv, da posvetimo vremena reci. Imali smo isto pomoć od direktora srednje škole Mladost Aleksandra Filipovića koji je prošle godine isto tako organizovao čišćenje reke Mlave. Tako da ujedno spajamo ovu akciju uz tu akciju. Da li ima neke teme ili umetnici to rade po svom nahođu? Umetnici rade, znači, sloboda umetnosti je dostupna, tako da mi tu ništa ne ograničavamo. Jedino što imamo, dali smo im savete da ne delimo ljude na neke gluposti, tipa parola i toga. Pre svega bit će ružno kad sutra da neko to precrta, znači, samo iz tog razloga, sve im je dozvoljeno. Ljudi koji budu ovde sedeli u baštama kafića koje smo već pomenuli imaće ovako jedan lep pogled ne samo na reku Mlavu, već i na onaj deo pre nje. Pa da, pre svega pogled je jako lep samim tim što imamo tu lepu reku i trebamo se posvetiti malo toj reci i gradu generalno. I nadam se da ćemo imati podršku za još ovakvih akcija. Ne moraju to da budu grafiti. Čisto radi reda možemo srediti grad, pokupiti smeće ili bilo šta. Znači, ljudi Prošle godine je bila akcija čišćenja reke Mlave. Da. Znači, ako možete, uzmite svaki papirić sa poda i ubacite ga u kantu. To je to. Znači, to posvetite se gradu. Tu živimo, to čuvamo. Da li će akcija biti samo danas? Ova akcija je planirana samo za danas. Očekujemo još umetnika, znači nisu još svi došli. Imaćemo neke goste iz Beograda. Imamo dosta naših lokalnih umetnika i to je to. Uglavnom su iz Petrovca, ali tako? Da, uglavnom su svi iz Petrovca, imaćemo jako malo gostiju i to je to. Pored umetnika koji su dali svoj doprinos u ulepšavanju zidića ispred kafea Kultura i Music House, svoj udeo ima i komunalno javno preduzeće Izvor, koje je uredilo i pripremilo zid za njegovo ulepšavanje.